rizikovati dedu i unuk Jove Jovanovića Zmaja. Dedi oko zablištava, pa suzu paliva. I unuk u svome reče, da gusle celiva. Deti gusle celivalo, pa onda pita živi. Je li deda, zašto sam ja te gusle celivo? Ti ne shvataš, srce malo. Mi stariji znamo, kad dorasteš, kad razmisliš, kad će ti se sam. Ona će nam otpevati deo iz bajke Snežna kraljica. Zvoni. Šta bi bilo od Jove Jovanovića Zmaja? Glasnije. Pozdravit ćemo Jelenu, ona je sa nama ovde večeras i reći će nam koju reč u školi glume. Na pravim glumcima ne treba mikrofona, mi amateri već ćemo se snaći. Da kažem da je počela škola glume, imamo jedan broj dece, a pošto je početak, svaki početak je težak, počeli smo sa pesmama Zmaja i Jove Jovanovića i imali smo malo više dece za ovaj nastup. Aleks je zapravo rekao da neće da nastupa pošto ga jako boli grlo i praktično je prehlađen, ali pošto je bio pozvan na scenu, onda je rekao, dobro, malo manje. I bilo je još par dece. Naravno, izaći prvi put na scenu i govoriti nije lako.
Tako da jednostavno vas roditelja na neki način zavisi da li će ta škola dalje da nastavi. Naša ideja, mi smo do sad imali 5-6 puta viđanje, ideja nam je da napravimo jednu pozorišnu predstavu koliko već iduće sezone. Znači, posle leta da krenemo, vrlo je moguće da ćemo raditi Snežnu kraljicu, tako da ćemo verovatno raspisati jednu malu audiciju. Deca su dobrodošla, naravno, ali i odrasli koji žele da se bave glumom su također dobrodošli. Ovdje ćemo se sastajati najvjerovatnije nedeljom, ali već sve informacije će dobijati. Tako da nam je ideja da se napravi jedna predstava koja će možda kasnije ići dalje da se igra, a i uvek bude posla i sa filmom i sa pozorištem, tako da je prosto lepo da našu decu edukujemo iza scene. Ja se nadam vašoj podršci i saradnji i vidimo se ponovno. Hvala. Hvala ja. Imamo još jednu važnu informaciju za vas večeras. Kao što znate,